krije se, među cvijećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Odlazak. Wow. Hej, šta ti radiš ovde? Vrati se u krevet. Samo sam htela da vidimo dakle dolazi taj sunčev zrak. To nije sunčev zrak, nego mesečeva svetlost, a sad okret i nazad u krevet. Kud je krenula? I jaslice su na drugu stranu. Vraćaj se ovamo! Pavo, uplašio si me. Moraš nazad u krevet, napolju je mrak. Ali, htela sam da izađem da vidim kako je. Uvalit ćemo se u nevolju. Hej! Eno još jedne. Slušajte me. Hajde. Naređujem da me poslušate. Šta to radiš? Ej vi, odmah da ste se vratili. Dolazite ovamo. Samo ćemo malo da prošetamo i odmah se vraćamo. Obećavam. Ali, ej... Kuda? Vratite se! Suviše je... opasno! Hajde da ovo prijavimo kraljici. Veličanstvo, žao mi je što vas uznemiravam, ali dve male pčele su napustile košnicu. Šta? Nikad do sad nisam čula tako nešto. Mislim da znam ko su. Mala Maja i njen drugar Pavo. Pošalji patrolu da ih nađe. Pavo, moraš ovo da vidiš. Sve je promenilo boju. Gledaj! Mala leteća sunca. Plašim se. Veruj mi, Pavo. Gledaj. Prelepo je. Kako je lepo. Zdravo, ja se zovem Maja. Si u pravu. Stvarno je divno. Sad je jasno zašto želim da živim ovde. Ali je jako strašno. Gospođica Kasandra je rekla da pčele treba da žive u košnici. Kraljica ti nikad ne bi dozvolila. Dobro, hajdemo nazad. Pitaću je. Jedva čeka da vidim svoju lepu, toplu ćeliju. Nemaš razloga da se plašiš, Pavo. Gledaj! Rekla si da nema razloga da se plašim! Šta je to bilo?
Veliki jezik! Babo, pusti mi nogu! Uhvatit će me! Uhvatit će me! Leti, babo, molim te! Ne! Gladna je! Treba da joj nađemo nešto za jelo! Sakri se ispod ovog kamenja, brzo! Odlazi! Hej ti! Ovde sam! Našla sam ti večeru! Jelo je spremno! Hvala ti, Majo, da nije bilo tebe, smazala bi me. Dobro, a sada idemo nazad, jel da? O ne, više ne vidim košnicu. To znači da smo izgubljeni. Mislim da ih je žaba pojela. Treba da kažemo kraljici. Kad bih uspela da nađem roze i žuto cveće koje je oko košnice, našla bih put. Zapamtila si cveće oko košnice? Da, ali suviše je mračno. Mesec je nestao. Slušaj. Kakav je to zvuk? To je Filipova violina. To je on, sigurna sam. Flip! Hej, Maju, čekaj me! Ne ostavljaj me samog. Uplašila si me. Ko je Flip? To je on. Hej, šta vas dvoje radite ovde? Moj drugar Pavo i ja smo krenuli nazad u košnicu. I ja sam tražila cveće koje raste blizu nje. Ali veliki jezik nas je pojurio, pa smo se izgubili. Veliki jezik? Hajde, ja ću da vam pomogu. Mala Maja nije kao ostale pčele. To ste mogli i sami da primetite, vaše veličanstvo. Čak me je pitala da li može da živi na livadi. Da živi na livadi? Ako se ne prilagodi životu ovde, poremetit će red u košnici. Veličanstvo! Veličanstvo! Užasne vesti, veličanstvo! Vrlo je moguće da je dve male pčele pojela žaba. O ne! Jesi li siguran? Prilično sam siguran. O ne! Jadne male pčele! Sasvim drugačiji svet živi noću. Žabe, sove, cvici. A Duga koju sam jutros videla, je li ona sada spava? Ne, Dugu ne možeš da vidiš noću. A zašto? Jer je zašlo sunce. Stvarno? Ali pogledaj mesec. Vedro je i sve se vidi. Istina, ali Duga se rađa jedino kada se sretnu kiša i sunce. Jednostavno je tako. Da, shvatam. Hej, hoćemo li sada u košnicu? Da, idemo! Tišina, sada čutite i da niste zucnuli dok vam se neko ne obrati. Ali... Veličanstvo, mnogo mi je žao. Živi ste. Dugujete nam objašnjenje, male moje pčele. Veličanstvo... To što sam uradila je zabranjeno. Ja to znam, ali ja sam bila ta koja htjela da izađe. Pavo hteo da me spreči, ali... Veličanstvo, ja ne želim da živim u košnici. Livada je tako lepa. Ali, Majo, niko mi to nikad nije tražio. Tako mala pčela kao ti ne bi smela da živi sama. Čekajte! Vi niste videli kako me je Maja spasla od velikog jezika.
Prvo, veliki jezik se pojavio. I onda smo leteli, a Maja i onda je skočila. To! Kogod pobedi veliki jezik, taj može da živi sam. Hvala ti, Pavo. Flip, hvala ti što si dopratio ove dve male pčele do košnice. Ti poznaješ livadu i njene opasnosti. Šta misliš o Majinoj želji? Veličanstvo, livada nije mesto na kome mala pčela treba da živi sama. Ali Maja je drugačija od ostalih pčela i znajte da ću ja uvek da pazim na nju. Priđi, Majo. Majo, dajem ti svoj pristanak da živiš na livadi. Hvala vam! Hvala vam, veličanstvo! Srećno, Majo. Uvek si dobrodošla u košnici i uvek možeš da računaš na nas. Hoću, obećavam. Znaš, meni je livada mnogo strašna noću. Tako da ja radije ostajem ovde. I dalje smo drugari, zar ne? Najbolji drugari. Doći ću da te vidim sutra ujutru i svakog sledećeg jutra. Vidimo se sutra, Pavo. Zdravo, Majo! Zdravo, Flip!